ljudi. Kako se osjećate? Divna stvar večeras. Savršeno. Evo, još jedna prinova u domu Drajkovića. Ali devojčica, pojačaj. Je li poseban nekako osjećaj kada devojčica dođe? A, jeste. Jeste poseban osjećaj, mada imam ja jednu unuku od prvog sina. Ali ona je malo dalje, pa tako da je... Šta bi rekla? Da li ćete razmaziti? S obzirom da je devojčica. Hoću, neću. Pa ne znam, stvarno ne znam. Pa hoću. Zašto ime Nika? Pa tako su roditelji odlučili, ne znam. Pobedničko ime, zato što je značenje pobedničko. Najverovatnije, pobedilo je. Slađana, na svadbi si rekla da ćeš, kad budeš dobila sad unuku, potrošiti sve pare koje imaš. Evo, sve sam pora. Da, znači, torbica je puna. Ništa kartica. Žalina mi je rekao da ti biraš poklon za snajku, za unuku. Si već odlučila šta ćeš im pokloniti. Pa jesam, dobili su oni sve i svašta od nas, samo nećemo živi i zdravi. O poklonima da ne pričamo, samo zdravlje. Ko sad priča o poklonima? Da. Bitno je da imamo, da jedemo, da pijemo, da nam je dobro. Jeste vi javili Džaniju da posti dajemo? Da. Kako je on rekao? Kako je bilo? Kaže, kad se porodila, kažem pa jutros. Da. Koji su vaši običaji? Kod vas su stalno srećne vesti, stalno su prinove. Koji su nekako običaji, koja je tradicija kada kod vas dođe dete u porodicu? Pa tradicija je kod nas, ali dobro, to se više ovde ne praktikuje. Ovde sad sve nešto moderno, što se meni doduše i ne sviđa baš nešto mnogo. Snaha, valjda kad izađe iz bolnice, to se pogača, pa pile, pa sve ono redno, ali to je, ja ću spremiti. Po mom, pa sad, kom se svidi, dobro, kom ne, hvala. Slađo, Đani je nikad mršavi, kako ti to komentariš? Da li si ti uticala na to da... Slabo se viđamo, Đani me uposlio, u zadnje vreme radim puno. I eto, malo da ga odmenim, ja radim nešto drugo. Pa on kaže da i vi doprinosite njegovim fizičkim aktivnostima i da je on zbog toga još mršavi. Pa dobro, da li vi sve verujete, Đani, šta kaže? Vi znate da je on veliki šaljivđija, pa šta ću? Ne, Žali kaže da se najviše rekreira posle 2 noću. Pa posle 2 nikad nije kući, onda stvarno ne znam. Dete, radi tu rekreaciju, jedi roko je na košutnjaku, ne znam stvarno. Dobro ću, pa mislim, ne znam. Obično od nastup kreće od 12 pa nadalje. Sad ne znam. A možete rekreira na ceni? Misliš, u mesto? Dobro. Pa ja trčim u mesto, ali nikako da skinem kilažu, šta ću. Žali nam je rekao da... Je malo njih se sradi koji su vam čestitali unuk? Jel te negdje iznenadilo? Ne, čestitali su meni, Žani, možda ne znam jesu meni. Svi oni koji su meni bitni su čestitali. Ko će sve večeras doći? E, ja sam u tolikom nekom bunilu poslanom, stvarno. Oj, da nemam pojma. Svi ovi bitni koje sam znala i koji su me zvali, ja sam ih pozvala. S obzirom da je Sofi moje punoletstvo sad 7. novembra, pa nisam htjela mnogo ljudi da smaram, iskreno. Jer za Sofiju spravim nešto posebno, zato što je to moja ćerka, Mezimica, stvarno i moja Đaniva. I zaslužila je. A šta se to sprema? Možemo da ukratko da čujemo. Pa ne mogu da kažem, čući i ona i šta sam uradila. E, teli ste sad da mi pređete. A da li je teško biti Đanijeva supruga i zašto, ako jeste? Pa, nije ni lako. Svi to misle da je bajno, sjajno, ali nije baš tako. Evo koliko, 28. godina smo u braku. Ja sad sam krenula da radim kao bračni savjetnik. Pošto me svi zovu i pitaju me kako uspevam, onda kažem, ajde da ne pričam. Kako uspevate? A top, dobro je meni. Pa što sam onda bračni savjetnik, ako vam kažem, onda ništa nisam pratila. Moramo privatno da vas pozovemo. Ja imam jedno tematsko pitanje, tema venčanja. Kako se vi sećate vašeg venčanja i koliko ste vremena bili izdvojili na njega, koliko novca? Mi smo, koje naše venčanje, mi smo krenuli da se venčamo bez veze. Deca nam maltene hodala, trčala. I od najobičnijeg venčanja postalo je veliko slavlje. Ni ne sjećam se stvarno, ali je bilo fenomenalno. Nisam ni imala venčanicu. Eto, odelo je bilo. Hvala puno. Hvala vam.